Ognjen Koroman je najpopularniji, ali i najbolji fudbaler Crvene zvezde. Najbolji ambasador Republike Srpske, momak koga život nije mazio, a ni karijera bila posuta cvećem. Bez kompromisa na terenu, često i van njega, na rečima, pa je otuda i u fokusu javnosti. Za Ognjena Koromana kažu da je potpuno drugačiji fudbaler od svih ostalih. Kažu patriota, požrtvovan na terenu, čovek bez dlake na jeziku. Znači sve neke pozitivne osobine koje čini mi se trebalo bi da krase svakog Srbina. Ognjene, da bi došli do tog stadijuma moralo je sve negde i da krene. Ti si rođena Palama, da li je tu i počela, ajde da kažem, ne baš karijera, ali tvoja ljubav prema fudbalu? Pa dobro, sigurno. Pre svega rođen sam u Sarajevu, odrastao sam na Palama. 4 godine je bio rat u Bosni, moj otac je bio na ratištu i moj brat i svi smo preživjeli teške trenutke tog rata koji je bio u Bosni. Ja sam bio veoma mlad u tom periodu i sigurno da nosim određene, da kažem, traume iz tog perioda, 4 godine rata u Bosni. Da li sam patriot ili ne, to sigurno treba drugi da kažu, ali uvek sam se odazivao na humanitarne akcije povodom pomoći nezbrinutoj deci sa Kosova i ugroženim ljudima u Republici Srpskoj. Nadam se koliko sam i dalje u mogućnosti da ću da pružam potrebnu pomoć našem narodu. Eto da krenemo, iako si rekao ima tu i dosta trauma i dosta situacija koje bi možda najviše želao da zaboraviš, ali dobro, postavi se deo tvog života, učinilo te čovekom kakav si danas. Gde si načinio svoje prve fudbalske korake? Da li možda pamtiš baš te prve trenutke? Prve fudbalske korake učinio sam u fudbalskom klubu Železničari Sarajeva, gde sam proveo, ja mislim, jedno dve i po godine. I onda je počeo taj rat u Bosni i već kao stari pionir došao sam u fudbalski klub Crvena zvezda, gde sam radio sa Tomom Ilićevićem na početku, Pižanom Petrovićem i pokojnim Žotom Antenijevićem. Znači, svoju zahvalnost i sve što sam napravio u karijeri, dugujem tim ljudima koji su od mene napravili, formirali me kao ličnost i kao fudbaler. Šta pamtiš vezano baš za Žega, za te prve 2 godine? I da li si tada razmišljao, to obično sve pitam, da je moguće da fudbal bude jednog dana tvoja profesija? Ili tada prosto sa drugim klincima kreneš na teren, prosto rekreativno? Pa znate kako, ja sam ceo život u fudbalu i uvek sam mašao da budem fudbaler. Da budem profesionalni fudbaler, igram jednog dana za Zvezdu, za reprezentaciju. Moj san se i ostvario. Međutim, kada je bilo teški trenutak u mojoj karijeri, uvek sam znao da ću da uspem. Jer sam strahovito verovao u sebe i nikada nisam poklekao u svojoj nameri i uvek sam išao samo napred i samo napred. Koliko imaš možda nekih propuštenih delova svoje mladosti, upravo možda baš zbog toga što si se posvetio fudbalu? Imaš ih verovatno iz drugih razloga koje si već naveo, ali eto, da li ti je fudbal bio negde u nekom trenutku beg od te stvarnosti, tada takve, ili možda si mislio da je tvoj put mogao da bude i mnogo drugačiji? Pa sigurno da je možda moj put mogao da bude drugačiji. Jednostavno, za veliki uspeh u svojoj karijeri dugujem svojom ocu i majci koji su uvek bili uz mene. Međutim, možda bi se sve drugačije promenilo da je moj otac izgubio život na ratištu početkom rata, kad je bio teško ranjen i
Samo nas je Bog pogledao da je moj otac ostao u životu, tako da možda u tom trenutku da sam oca izgubio, možda ne bi došao u Beograd, možda ne bi nastavio fudbalsku karijeru, možda bi ostao na Palama i ko zna već šta bi radio danas. Da li si, kada se sve to dešavalo tebi u životu, da li si razmišljao da ćeš možda ili, hajde nemoj kažem baš zavetovao, da li si rekao eto ako sve bude dobro jednoga dana ću sigurno obući dres reprezentacije i... I prosto, eto, ako se nisi, dok nisi znao dok ti se otac oporavlja. Znate kako, moja karijera je išla malo čudnom putanjom. I ja sam, ja nisam igrao ni Zvezdi kad je trebalo da igram. Iz OFK Beograda sam otišao u Rusiju, napravio sam u Rusiji to ime i tu karijeru koju sam napravio. Došao sam, znači, kao igrač ruskog kluba sam došao do reprezentacije i možda sam dosta toga dao za tu reprezentaciju, ali opet o tome neću ja da sudim, da komentarišem. Ali sam, verovao da ću da jednog dana i obučem dres Crvene zvezde i da ću da napravim i dobru reprezentativnu karijeru. Kada osjetiš da si, kada si došao u Beograd, da li počinješ da, eto da kažem, se smiruješ i da se negde lečiš te sve traume koje si preživljavao i mnogi bi iskoristili trenutak da, eto, kažu dobro, ne igram fudbal. Znaš kako ljudi traže nekada opravdanje u svemu što su proživjeli. Nisam dobar i uspješan u tom i tom poslu jer sam eto preživao to što sam preživao. Pa tebi se upravo suprotno desilo. Pa znate kako, ja ipak se držim one poslovice ili konstatacije da skromni ljudi koji pričaju nisam uspeo zbog toga i toga, to je verovatno paravan za nesposobne. Jasne. Tako da nisam uspeo, ne znam što znači ta reč. Nisam uspeo zato što jednostavno ili nisi bio dovoljno uporan da bi došao do određenog cilja. Ja sam bio strahovit uporan i verovao sam u sebi i normalno uz podršku mojih roditelja. Znao sam da ću jednog dana da budem i reprezentativac i da predstavljam svoju zemlju u svetu i Evropi i da ću jednog dana da obučem dres Crvene zvezde. Možda je to došlo malo kasnije sa 28-29 godina, ali opet moj san se ostvario i tu sam desao. Da se sećaš svojih prvih dana u Beogradu, da li ti je smetala čitava ta gungula i kako kažu džungla na asfaltu ovdje? A kada mislite, kad sam tek došao? Kad si tek došao, da. Kad sam tek došao, pa to je bilo, znači imao sam 12 godina. 12 godina sam imao, došao sam u... Tada sam živao na Belim vodama u Žarkovu. Osnovnu školu sam pohađao Milentije Popović u Žarkovu, odnosno Belim vodama. I to su bili veoma teški trenuci za mene. Tako da svaka promjena sredine za takvu mladu osobu je sigurno šok i veliki udarac psihički, ali sam možda i to možda i sam dolazak takvog mladog momka u Beograd presudilo to da budem možda čvršći i da budem odlučni, da izgledim sebe kao ličnost, da me malo šta može pokolebati u životu. Reci mi, jesi tada možda sa drugarima posle škole odlazio da igrate fudbal u kraju, kako ima na Belim vodama dosta prostora za fudbal? Pa da, ima dosta prostora na Belim vodama, sigurno da koliko se sećam s tog perioda, dosta smo igrali fudbal i već su svi znali da sam i tada bio veoma talentovan fudbaler i da ću da već sam bio u Crvenoj zvezdi i sigurno da smo svi u školi znali da sam fudbaler Zvezde i što sigurno imponuje za jednog tako mladog dečaka. Nisi čovjek koga verovatno bi lako neko mogao da pokoleba, ali da li si dolazio i imao situaciju u karijeri kada ti neko kaže slušaj mali, možda bi bilo bolje da ne igraš, ili tako neki ljudi možda koji su ostavili ovu gorčinu? Pa znate kako, sami znate se danas dosta piše o raznoraznim menadžerima i raznoraznim ljudima koji mašetare po našem fudbalu. Međutim, ja za sebe imam svog oca i svoju majku koji uvijek čvrsto stoji iza mene i uvijek smo, dok sam bio mlađi, moj otac uvijek donosio odluke, a sada već kada sam porastao, zajedno donosimo neke odluke. Smatram da imam maksimalnu zaštitu od svog oca koji je uvijek tu uz mene i mogu da kažem koji je uvijek spreman za mene za bilo šta učini. Tako da mnogi ljudi iz te sfere, da kažemo, ili kriminala ili već čega, uvijek su imali nekako neki zid otpora kada sam ja u pitanju i znali su da ne mogu tek tako lako da mi priđu i da stupe u bilo kakvu komunikaciju i kontakt sa mnom. Napravit ćemo sada kratku pauzu da se preselimo na drugu lokaciju i da nam ispričaš malo o tome. Mlađe generacije nemaju te odnosi, nemaju to poštovanje prema svojim roditeljima. Ti si ih više puta istakao za ovih 5 ili 6 minuta. Volela bi da ih možda malo
naučiš kako da poštuju svoje roditelje i da pričamo malo o prvim danima u Rusiji. Eto, Ognjene, pričali smo i o roditeljima. Kažu da se to neko osnovno vaspitanje i kasnije za život i odnos prema drugim ljudima stiče upravo dok si dete. Tebi su roditelji, po svemu sudeći o ovome što si ispričao, usadili dosta dobri tradicionalne osobine. Pa sigurno, odrastao sam u krajevima gde se dosta vodi računa o tradiciji, o srpskim običajima. Kao što si sama rekla, dosta toga se nosi iz kuće, tako da ja sam tako vaspitan da dosta poštujem starije, da se poštujem starije i uvažavam mišljenje starih ljudi. Međutim, sigurno da sam dosta toga naučio svog oca i svoje majke, svog brata, da dosta stvari ne znam da prećutim u nekim određenim trenutcima kad osetim nepravdu. A pogotovo sada te moje neke konstatacije i, da kažem, izjave dolaze do izražaja, verovatno zato što sam možda malo popularniji nego što sam bio, ali uvek kažem ono što mislim i jednostavno ne moram nikom da polažem račune za svoje izjave i za svoje konstatacije koje iznosim, da li vama novinarima ili bilo kom. Moram priznati da si onako postao popričan strah i trepe, da novinari ponekad strepe da ti postave pitanje, znači ne samo što si nekada eksploziva, nego baš upravo iz te situacije što se plaše možda tvog odgovora. Pa dobro, sigurno malo i vi novinari nekad znate da postavite malo, ono, da kažem, malo grublja pitanja, ali pokušavam svima da izađem u susret, ali Ne volim nefudbalski ljudi da mi postavljaju fudbalska pitanja. Tako da zna se otprilike određena granica u novinarskom poslu, otprilike šta mogu da me pitaju, šta ne. Tako da neki novinari sebi daju slobodu da me pitaju koje kakve gluposti u vezi kako treba se šutira lopta ili kako već treba centrira. Tako da nekad možda eksplozivnije reagujem, ali dobro, takav sam i ne mogu se promeniti. Baš sam skoro pričao dok je bio šef Kosanović, dok me opominjao da ne pravim gluposti na terenu, da se ne sviđam sa sudijama, i baš sam u jednom trenutku rekao, šefe, sve možete tražiti od mene, ali samo nemojte to da tražite jer ja ne mogu nikad se promeniti. Takav sam i jednostavno kad vidim nepravdu, možda i nesvesno u tom trenutku reagujem, ali smatram da sam u tom trenutku ja u pravu. Možda se tako kasnije uspostavi da i ne treba tako da reagujem, dobijem žuti karton ili već neku kaznu koju... Ne kalkulišeš, jel tako? U trenutku kažeš ono što misliš, ne razmišljajući o tome da li bi dobro bilo ili ne bi. Pa jeste, sigurno, da dosta puta sam u životu možda i reagovao tako, ali... A koliko puta, da li si nekada pomislio, dobro, trebalo je da odćutim ili ovo mi je donelo više štete nego koristi, mogao sam drugačije? Pa znate kako, ja u životu se nizašto neke... Kaže, kažem se za ono što nisam uradio, ne za ono što sam uradio. Tako da... Tako da dosta stvari možda sam i rekao mnogo većim trenerima odgovorio, nekada nisu bili pravu, kada su hteli možda i nas igrače i mene kao ličnost da malo sklone sa strane. Tako da imao sam problema toga, zbog toga je malo i u Rusiji. Međutim, svi znaju treneri sa kojima sam radio, pardon, svi treneri sa kojima sam radio u Rusiji, sa kojima sam radio u Srbiji i moji klubski drugari sa kojima sam igrao znaju da sam da nikad nisam izneverio bilo koga i da svaki trener mislim da možda za mene kaže samo pozitivno, da ne postoji taj čovjek sa kojima sam radio da može nešto bilo šta ružno kaže za mene. Tvoja internacionalna karijera zapravo i počinje u Rusiji. Sad svi imamo neke određene predstave u Rusiji. Kada kažemo Moskva, svi mislimo na mafijaša i na veliko bogatstvo kakve ljudi imaju. Ti nisi bio tako nikada u Moskvi konkretno? Ne, bio sam u Moskvi. 2,5 godine sam živio u Moskvi. Sad nam kaži kakvi su to zapravo utjeci. Najprije o gradu, a onda naravno i o fudbalu. Pa dobro, veoma mlad sam otišao, sa 22 godine sam otišao u Moskvu.
Potpisao sam za fudbalski klub Dinamo iz Moskve, veliki klub. Možda u tom trenutku više sam otišao, da kažem iskreno, zbog novca, zbog toga financijskog segmenta fudbalskog, i u tom trenutku je bilo dobro i za mene i za OFK Beograd, klub za koji sam igrao. Međutim, kada sam otišao, bilo mi je veoma teško, nisam poznavao jezik, promjena sredine svaka je teška za bilo koga, tako da sam početak mi je bio težak. Sam početak mi je težak bio zato što sam doveden kao veliko pojačanje. Svi su očekivali od mene da pružim velike igre i velike partije, međutim na početku nije svi bilo kako treba. Tako čak što više, da li treću, četvrtu utakmicu Dinamo, dobio sam crveni karton, sam bio, kažem, sa pet utakmica neigranja. Navijači su već počeli da sumnjaju moje kvalitete, kao i treneri i rukovodstvo kluba što me dovelo. Međutim, u nastavku, kada sam se vratio, počeo sam veoma dobro da igram i za kratak period sam postao i najbolji strelac i najbolji igrač kluba. Čekaj, a gde nalaziš tu snagu? Obično svi bi posle toga pali, potonuli, psihološki više nego fizički. Ti si jednostavno nakon i crvenog kartona i pet neigranja, posle toga bio bolji. Pa jeste, sigurno, izdigao sam se iz te situacije. Znao sam da posle kiše uvijek dođe sunce. Stravično sam radio i bio sam uporan na treninzima. Čak sam individualno toliko radio, duplo više od njih, od svih njih, i znao sam da će da mi se to sve vrati. Jednostavno, kako sam se vratio na teren, sve mi se tako namislio, sam svaku utakmicu, narednih 7 ili 8 utakmica za redom postigao svaku utakmicu gol. I navijači su bili jednostavno šokirani, mislim pozitivno šokirani mojim igrama, kako to sad jedan put posle onake katastrofalne igre u početku, sad se preporodio. Tako da sve je to život, sve nosi svoje, ali opet zadovoljan sam to što se takve stvari dešavaju, jer ipak kad bi sve išlo kako treba, možda čovjek ne bi ne bi znao da ceni neke stvari i ne bi izgradio svoju ličnost kako treba. Idemo ponovo na sljedeću lokaciju da vidimo sa kim si ti otišao u Moskvu i koliko je teško kad si sa 22 godine u tuđoj zemlji sam i navikavaš se na potpuno nove uslove. Ovdje nekako je trend da igrači čim napune 18-19 godina već sanjuju te milionske ugovore, kad će što pre da pobegnu iz Srbije. Kasnije ćemo pričati o tome kako si ti upravo suprotno uradio, ali ajde pre toga mi reci, svojevremeno si ti krenuo, ajde da kažem, trbuhom za kruhom, našao se u Rusiji, sam, nova sredina. Priči nam malo o tome, da li si odmah došao sa tadašnjom devojkom ili suprugom, kako se odvija život u gradu koji ne poznaješ? Pa sigurno da tada mi je bilo veoma teško, prvih par mjeseci, dok nisam pronašao adekvatan stan i dok nisam već malo bolje upoznao grad. Bilo mi je veoma teško, međutim, dolaskom moje supruge Irene i čerkice Nede, tada smo imali samo jedno dete, bilo mi je mnogo lakše. Tako da sve, pogotovo u tom periodu kada sam dobio crveni karton, na početku, kada sam došao u Rusiju, kada sam bio suspendovan mjesec dana neigranja, mnogo mi je značila podrška porodice i stvarno, ne znam kako bi sve to prebrodio da nije bilo njih. Često se šalimo kao fudbaleri se rano žene, sad si nam ti otkrio i prosto jedan realan razlog za to, a to je imati nekoga u strani zemlji mnogo znači. Pa sigurno, kako kažu, mi fudbaleri i oficiri se mladi ženimo, tako da to ništa nije strano, ali sigurno da nam znači podrška, da li suprugi ili devojke sa kojom živiš, i veoma je teško biti sam, pogotovo u inostranstvu i kako se tako nađe u nekom velikom gradu. Kasnije kada si se navikao na Moskvu, da li si počeo da je doživljavaš kao, eto, sad konačno sam, idem kući, to je kuća, ili ti je do kraja ostala ipak strana zemlja? Pa dobro, po meni svaka zemlja je za mene strana, sem Srbije. Tako da život, ja ne mogu da zamislim život bilo gde, sem u Srbiji, tako da
uvek me tresla ta nostalgija za Srbijom i uvek sam želeo da se vratim tu. Mi smo svugde stranci i nigde ne možemo da se osjećamo kao kući. Bez obzira naspram svih problema u kojima se nalazimo u Srbiji, šta se sve dešava u Srbiji, kakva je situacija, opet, kako kažu, jeste da je prokleto, ali je tvoje i opet je najlepše kuće. Tako ja sam uvek želao da se vratim u Beograd i svaki poziv za reprezentaciju. Više sam se radovao što ću da budem opet u Beogradu, nego što ću da igram za reprezentaciju. Mislim, malo sam to preuveličao, sigurno tako, želao sam svaki dolazak u Beograd na dan, dva mi je mnogo značio, da napunim baterije i da ne mogu da nastavim normalno sa treninzima u Moskvi. Svojevremeno si izjavljivao kako je tvoja majka bila najsrećnija kada si potpisao za Crvenu zvezdu. Verujem da taj patriotizam nekako nosiš iz porodice. Pa jeste, moja majka zna sigurno, dosta puta je dolazila u Beograd, tu bilo uz mene kad sam trenirao u mlađim kategorijama zvezde i kada sam napunio 18 godina, trebalo je da već potpišem profesionalni ugovor sa Crvenom zvezdom, međutim, tadašnje rukovodstvo Crvene zvezde je procenilo da nisam igrač za zvezdu. Međutim, mnogo ružnih trenutaka, pogotovo nosim iz tog perioda, jer znam kako se tadašnje rukovodstvo ponijelo prema meni, mislim, nema šta da krijem. Tadašnje rukovodstvo na čelu sa Draganom Džajićem, Mišom Marinkovićem je mnogo nekorektno postupilo sa mnom kao prema čovjeku, a ne kao prema fudbaleru. Tako da mnogo nosim ružne trenutke i uspomenu što se tiče tog perioda, ali sam zverovao, moja majka isto bila tada mnogo uz mene i znaju ona samo koliko sam se nervirao i koliko isto ona i plakala u tom trenutku, jer na koji sam način bio, na koji neljudski način sam oteran iz Crvene zvezde. Kažu da je ljudski i hrišćanski praštati, kako si našao u sebi i tu snagu da pređeš preko svega? Pa dobro, već sam nastavio karijeru, tad sam već bio u OFK Beogradu. Krenuo sam sa novim obavezama i to nisam toliko razmišljao o zvezdi u tom trenutku. Sigurno je da sam potajno uvijek želeo da se vratim ovdje na Marakanu i da obučem dres Crvene zvezde. Znao sam kad tada će taj trenutak doći i ta poziv Dragana Stojkovića Pixija, kada sam dobio, ni u jednom trenutku nisam razmišljao da li da se vratim na Marakanu. Tada si bio u Portsmoutu, je li tako? Da, bio sam još u Portsmouta i kao pozivni igrač došao sam u Crvenu zvezdu, sam proveo 6 mjeseci i posle 6 mjeseci sam potpisao profesionalni ugovor sa Crvenom zvezdom 3 godine. Kakav te period veže za Englesku i da li možda nekog narod koji je potpuno različit od nas može da doživi tvoj mentalitet i tvoju prosto energiju i naprasitost i sve što mi Srbi nosimo? Znate kako, dok sam bio u Engleskoj, proživljavao sam veoma teške trenutke u karijeri i u životu. Imao sam malo problema i sa bolešću moje starije ćerkice, koja je tada bila u Londonu na lečenju. I jednostavno proživljavao sam stvarno teške trenutke i samim tim što nisam imao dovoljan broj utakmica u Portsmoutu, gdje sam bio zaposlen od trenera Harija Redknapa, se me to pogađalo, ali bez obzira što sam imao možda i milionski ugovor i što je sve, život je bio fenomenalan, London mi je bio blizu, svaki dan sam bio u Londonu, međutim psihički nisam mogao da podnesem tu nepravdu da ne igram i jednostavno htio sam da napustim klub po cenu da umanjim svoja primanja dvostruko i da nađem sredinu da ću da budem zadovoljan. Tako da sam i odlučio povratak u Crvenu zvezdu da probam ponovo da svojim igrama nađem adekvatno uhljebljenje opet u inostranstvu, ali ako i ne, Bože moj, ostaću tu u Crvenoj zvezdi da im je stvarno lepo i da se osjećam svoj na svom. Vi ste se našli na početku ovog razgovora, ti si rekao možda bi bilo bolje da pravimo priču u nekoj kafani. E sada, svi tvoji drugari koji budu gledali ovo će reći jao kako je Ognjen ozbiljan. Ja sam sigurna da te ne znaju kao mnogo ozbiljnog i da važiš za nekoga koji je uvek tu u društvu najzanimljiviji i najpričljiviji. Pa dobro, tako kažu da sam, ali možda sa godinama sam se malo uzbiljio, dok sam bio mlađi bio sam još prišljiviji, da ne kažem luđi, ali jednostavno uvijek sam tu da poboljšam atmosferu, da se našalim kako na tuđi, tako i na svoj račun i
I mislim da, što retko gde ima, jednostavno živao sam u Rusiji 5 godina, u Engleskoj godinu dana, stvarno nigde nema toga duha kao kod nas ovde i gde stvarno uzdruženje sa fudbalerima Crvene zvezde mi dan prođe i pripreme same mi prolaze mnogo brže. Kažite mi, kako proslavljate određene pobede i da li izlazite? I, imamo običaj da čitamo po raznim žutim štampama o tome, zabavljali se fudbaleri Crvene zvezde, dobro se proveli i tu su oko njih bile određene devojke koje su ih zabavljale. Ti do duše nisi nikada bio uhvaćen u nekoj takvoj priči, koliko ja znam. Imaš suprugu, imaš dve ćerkice, pa eto da nam kažeš možda iz njihovog ugla. Pa dobro, sigurno da samim tim što kao igrači Zvezde imamo tu određenu popularnost i dosta ljudi nas prepozna u gradu, pogotovo na ta mesta kada izlazimo, gde se izlazi. Ja pravo da vam kažem i retko izlazim i ako izađem, to se izlazim na mesta gde su više kafići zatvorenog tipa, gde mogu da sednem sa svojim prijateljima koji su više iz sfere nekog drugog biznisa nego fudbalskog, tako da ja ih slabo izlazim, tako da možda bolje to pitanje postavite ovim mlađim fudbalerima. Mlađi su nam nešto stidljivi, kad god smo ih pitali, rekao su, ma ne, to nema veze. A to možda zato što se plaše svoje devojke, žene, pa možda zbog toga. Prošle godine si bio i sportski ambasador Republike Srpske. Bio si na prijemu sa Miloradom Dodikom, pa kaži mi koliko, ti si rekao već koliko svojim humanitarnim radom se trudiš da pomogneš svima kojima možeš i svima kojima treba. Kakav je osjećaj biti sportski ambasador? Pa dobro, sigurno lep osjećaj, pogotovo sada kada sam bio u Banja Luci. Bio sam u Banja Luci, Prijedoru i u zapadnim delovima Republike Srpske, gde sam stvarno video i osetio to koliko sam popularan u Republici Srpskoj i koliko se voli Zvezda i reprezentacija, da stvarno ljudi su toliko bili oduševljeni mojim dolaskom i dolaskom Piksija Kovačevića koji je bio sa mnom u Prijedoru. Bila neka humanitarna akcija, ne znam povodom tačno čega, ali stvarno to meni mnogo znači kao čoveku. Jednostavno uvek pokušavam da se odazovem i da pomognem ljudima, pogotovo u Republici Srpskoj i sada dosta pomažem deci sa Kosova, ali međutim i toliko i ne pričam o tome. Mislim da više treba da radim na tome, a da manje pričam o tome. Da, ali kao što si rekao, vole ljudi da čuju, vole ljudi i da te vide, to je nekako... Možda ih više usrećiš, čini mi se, tim dolaskom nego svim što bi mogao da im... Pa evo, iznaću vam jednu konstataciju, baš kad smo išli u Prijedor, gde je dvorana bila popunjena do poslednjeg mesta, znači 3000 ljudi nas je čekalo, mene i Piksija Kovačevića, da podelimo lopte za decu, svi mali, škola fudbala iz Prijedora. Mi smo krenuli iz Beograda, to je bio prvi sneg onaj koji je pao, mi smo malo kasnili, nekako sat i po, da niko nije hteo napustiti dvoranu, da su nas čekali sat i po u Prijedoru da dođemo, da nas vide i da odigramo jednu revijalnu utakmicu i da provedu to vreme sa nama. Stvarno fenomenalan osjećaj kad vidite da koliko ti ljudi u Republici Srpskoj i van Beograda vole Zvezdu i vole reprezentaciju. Da li ti je i reprezentacija možda sada, ne mogu da kažem neka bolna tačka, već si zreo čovek i vrlo dobro znaš kako stoje stvari u fudbalu. Nemaš mržnju, nemaš gorčinu, znaš da jednoga dana ćeš i nadaš se ponovo zaigrati u reprezentaciji. Znate kako, ja bi menio sve svoje igre za reprezentaciju sada. Samo se kvalifikujemo na svetsko prvenstvo, bez mene. Tako da ja mnogo preživljavam sve to. Možda svojim izjavama i komentarima možda ne deluje tako, ali jednostavno ja više ne moram da budem u reprezentaciji i stvarno ja želim selektoru Đukiću i tim momcima koji nas budu predstavili u kvalifikacijama na svetsko prvenstvo mnogo sreće i sigurno ću uvijek biti tu sa njima i da ću doći da obiđem reprezentativce i koliko toliko na bilo koji način da izađem u susret Đukiću i da mu pomognem. Međutim, dosta stvari se u toj našoj reprezentaciji ne radi kako treba, dosta je
dosta je nesuglasica, mržnje, vidite samo u Fudbalskom savezu šta se radi, tako da dosta to i loše utiče na mene, vidite sad reprezentacija da nema nijednog igrača Crvene zvezde, mislim to je toliko sramno i stidno svih tih ljudi koji su tamo, ne znam da li je to samo lična odluka selektora Đukića, ali stvarno da jedan klub kao što je Crvena zvezda nema nijednog reprezentativca, to je stvarno sramota. S obzirom da si mnogo, mnogo gore stvari preživao, prošao, izašao jači, verujem da je ovo samo još jedna stvar koja će možda uticati na to da drugačije doživljavaš i ljude u Srbiji i da možda sledeći put znaš šta možeš da očekuješ. Pa znate kako, sad ću se dovezati na tu vašu konstataciju, jer stvarno želim to da kažem. Kada sam došao u Beograd, pre godinu dana, svi su me gledali kao reprezentativca, kao veliku zvezdu, međutim isto sam počeo veoma loše da igram, bio sam van forme. Ušao sam u neke verbalne sukobe sa fudbalerima Partizana i sa sudijama koji su sudili neke utakmice čudne. I jednostavno svi su mi govorili zašto se tako ponašaš, zašto se spuštaš na njihov nivo. Jednostavno, totalno je sve otišlo u suprotnom pravcu i dosta je neregularnosti i svega. Tako da, jednostavno, ja sam tako izreagovao i ne krenem se zbog toga jer jednostavno kada je takva situacija, ti moraš se prihvatiš da se spustiš na njihov nivo da bi jednostavno opstao u svemu tome. Nisam sigurna da je to nekad ispuštanje na neki nivo. Ti prosto si rekao stvari koje nose težinu i nose jednu određenu odgovornost. Znači, treba ih javno reći, ako smeš. Naravno da treba reći. Ja uvijek sam tu za razgovor, za otvorenu priču i mogu svakom da pogledam oči što se tiče bilo kakve situacije i bilo kakvog spora, tako da, što se tiče te strane, ja mislim da ne bi trebalo mene niko da dira, niti bi smelo neko da me dira. Ogi, imamo i jedan naš leksikonski deo, pa između ostalog jedno pitanje je, imaš li neostvarenih želja? Neostvarenih želja? Pa, nisam baš razmišljao o tome, jesam. Možda, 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 možda da živim, da zvezda, ne mora da je to moja generacija, ali za jedno 10, 15, 20 godina da zvezda opet bude prvak Evrope i da se opet svi radimo o tom uspehu. Jednostavno možda neostvarena želja, ozdravljenje našeg sporta, ozdravljenje našeg fudbala, da je što manje nemilenih scena na stadionu kao što je bilo tuča na severu sa pripadnicima MUP-a, da je što manje ovakvih situacija oko Kosova i nadam se da će Kosovo ostati deo Srbije, što mi je ovako najveća možda želja za dok sam bar još ja još živ. Onda ćete samo za kraj pitati koji je tvoj životni moto za one koji možda iz ovog našeg razgovora nisu uspjeli to da shvati. Pa znate kako, moj životni moto je bio rad i samo rad. I sve što sam postigao u životu, postigao sam svojim radom i upornošću i mislim da stvarno koliko sam bio uporan i koliko sam želeo neke stvari u životu, svojim poštenim radom mi se sve na kraju vratilo i isplatilo. Tako da moj životni moto je rad i vera u sebe. Ogi, hvala ti puno. Hvala. Ognjenu Koromanu želimo da se što pre vrati u reprezentaciju, da zajedno sa onima kojima je Srbija na prvom mestu učini da ponovo postanemo ponosna fudbalska nacija.